Znači, moraš da daš gol, a da lopta ne prne na zemlju. Sjeci, sjeci, još jedan gol, za! Ništa. Odvalite 30.000 lajkova i Chang i ja snimamo časove freestyla. Da nije puno 30.000 lajkova. Ne možeš ti sad imat 30.000 lajkova, ti si propao. Ljudi moji, znate već da sam sa svim mogućim igračima ovde radio. Gde ćeš ti? Gde ćeš ti? Nisam još najavio. Stani bre, stani Chang, stani tamo, stani bre, idi tamo. Kad te najavim, onda dođi. Ljudi moji, znate već da sam sa svim mogućim igračima s ovih prostora skoro snimao challenge, ali rešio sam da pređem malo na Aziju, na neke druge internacionalce, da vidim da li mogu da pobedim ja, youtuber koji baš i nisam u nekoj formi, iako je krenuo serijal od Jota do Ronalda, da li ja mogu da pobedim lika koji je igrao u kineskoj Super League. Trenutno je trudan, dođi, mislim da ću zbog toga moći da ga pobedim. Kako se zove? Svima, ja sam... Ne znaš, bejte, sam ti rekao da ne znaš srpski, brate, ti si kineski internacionalac. Ima, hao, se ne ga... Tako je, znači ovdje imate translate, on je igrao, kako se zove klub gde si igrao? FIFA. A sam ti rekao da smisliš ime kluba, Guangzhou neki. Guangzhou. Tamo je igrao, znači on je veoma dobro, vidite po njegovim nogama da je profesionalno... Wow! Paka pras! Pa šta si mi da... Došao u šorcu, bake praseta, Kinez, mene da pobedi. Oni koji možda nisu gledali, možda sam njih mogao da zavaram nekako da ovaj Kinez zapravo jeste kineski internacionalac, ali ne može. Ono će ćevapi, burek, pa to ti je. Imamo tri fudbalska izazova gdje ćemo utvrditi da li sam bolji od Kineza koji ne zna da igra fudbal. Mislim, realno malo Kineza zna da igra fudbal, Kinezi. Znam ja. Ali imaju samo pouzdanje. Ti i ja šutiramo po 5 penala, to je prvi izazov, posle krećemo sa gađanjem prečki i na kraju no bounce challenge da vidimo ko je bolji. Papir, kamen, makaze, to ti je stara muška viteška igra, ne znam kako se zove u Kini. Kako se zove u Kini papir, kamen? Što ti na opu? I što će biti bđu? Što će biti bđu? Ja branim. I, jesi spreman? Ja ću desno. Evo, desno. Aaaaaa! Nije fair! Ajde. Može, Kireć, idemo! Opa! 1-0! Gol! Šta je sad? Gdje je lopta? Pa evo je. Pa nije ušao. Pa vidiš gdje je. Ja sad je opet 0-0. Opet 1-0 za mene, ja vodim. Aaaa, kako? Utvrdili smo da sam konačno našao protivnika kog ću uvek da pobeđuje. Da li da mu šutiram levom nogom sad? Može. Evo. Levom, brate. Mislim da je realnije da ti šutiram levom. Idemo! Šta Kinezi najbolje? U čemu najbolje? Možda matematika, bato. Al penali ne. Igrač on ping pong loptice. Treći šut. Aaaaaa, neću više igra. Ništa njemu nije jasno. Kao Alisa u zemlji čuda, Borasir. Evo je leva noga, može? Op, op, op! 3-0, gola! Nije zanimljivo. Ape, mogu ti reći da nisi jedini ko me nije zanimljivo. Ja moram da fejkujem kao radovanja neka, brate. Ko da mi brani dete od 2 godine. Ajde sad. Gledaj sad ovo, gledaj sad ovo. Ajde, Chang, može. Si spreman, gledaj odbrnu se. Može. Si spreman, Chang. Jesam, je. Može. Gle ti kretnju na golu. Izvini, morat će ovako, a? O! Da moguće da on ovo nije odbranio, brate. Prvo trebaš me pokazat malo osnovne, pa onda ćemo krenuti. Koliko imaš godina, Chang? 19. 19, zamisli da imate 19 godina i niste igrali fudbal nikad. Šta ti je Kina, brate, šta ti je, koliko smo mi napredni nam svet zapravo. Ajmo, Chang, ajmo, idemo. Reko? Boli me prst. Kad šutiraš palcem, brate, nije čudo što te boli. A gdje, kako treba? A kako da mu objasnimo sad? Čemo da ja pobedim pa ćemo onda da ti pokažemo poslije u časovima freestyle. Ajde. A jel besplatno? Besplatno, naravno, besplatno za 200 evra, sve je besplatno. Odvalite 30.000 lajkova i Chang i ja snimamo časove freestyle-a da vidite da li on sa ovakvim znanjem može da nauči nešto, a znanje mu je nula. Evo desno ću da šutim, ide tamo, ajde, može, tu ću. Nije ušao! Ovo je bio prvi izazov i Chang, ko je pobedio u prvom izazovu? Ko je pobedio? Ja. A ti? Ne znaš ni pravila, Chang, znači... U svakom slučaju spremni smo za drugi izazov, a drugi izazov bit će gađanje prečki, uzmi 3 lopte koje ti se sviđaju. Ajde, odaberi ti to. Sve to made in China, brate, sve je to tvoje.
A gdje da pokađam? Gdje? Prečka, to ti ono gore. Ono bijelo. Ono bijelo, jeste. A šta je ovo dole bijelo? Kako se zove? Ne znam. Sa strane. Šipka. Šipka. Pa je šipka. Ja ću imati 3 puta 5 šuteva da vidimo da možda pogodiš. Teži, ovo je jako, vrlo lako. Ajde da vidimo da li je lako. 3, 2. Ajde, 5 šuteva. Prvi šut. Dobro, jeste lako. Ajmo drugi šut. Ajmo, čaj! Aaaa, ne! Hoće ja malo podignu lopte. A podigni je, pa šta da radim? Ode. Šut broji 3, za Čanga ide... Ma ne! Lele, go! Go, palica, braćo, to je to! Ajmo, Čang, ide... Ne, neću da podigni gore! Nije loše, bolje šutiraš, ali nemoj više tako. Ajmo, 5. Poslije šut, imali Čang? Nemo me zajebavati. Shvatili smo da fudbalski izazovi nisu za Čanga, sljedeći put naći ćemo mu protivnika u vidu deteta od 4 godine i mislim da će biti jako neizvesno. Ide prvi šut. Ja pobedio, brate. To je dugo to. Je trajalo, ali nema veze, evo idemo još. Ništa. Ništa. I imali još jedne prečke. Ima. 2-3. Nije loše. Moram da pokažem realno Kinešćetu da je došao na domaći teren. Nema predaje, nema popuštanja. Je li tako, Čang? Mogu zvati svoj jaran Cristiano Ronaldo da dođe malo s tobom igre. Svi vi vrlo dobro znate što je no bounce izazov, što je treći izazov. Da li Čang zna šta je no bounce izazov? Znam. Šta je? Pa šutni tamo. Šutni tamo. No bounce izazov. Ovo je 1 poen, 2, 3, 4, 5, 6 poena je posljednja lopta. Za prvi poen. Bravo. 2. 3. 6 poena. 10. Da li će biti 15? 15. E, da li će biti 21? Samo finale. 21. Gle koliko života ima u čovjeku. Ovo je ono. Kad te teraju da radiš domaći, kad te majka tera da jedeš pasulj, ti ne voliš pasulj. Kad... Pišite mi u komentarima na što vas još podsjeća ova Čangova energija. A možeš li da stavljaš malo, naprime, jedna ovdje za mene, jedna ovdje? Može, ajde. Znači, moraš da daš gol, a da lopta ne padne na zemlju. Sjeci, niste ništa vidjeli. Ovo niste vidio još. Ajmo, Čang! 3, 2, 1, gola! Ima! Tako je, Čang. Bravo, zverimo. Nemoj više, molim te zvukove, brate. Idemo treći šut za Čanga. Ima li gola? Opa, majstore! Da. Četvrti šut. Ajmo, Čang. I, opa! Peti šut. Da li špic može? Ja. A, ne. Ako daš ovaj izazov je nerešen. Ne rešen. I izgleda da će ovo biti nerešen izazov. A što me toliko boli ovo? Pa ja se pitam što te tako boli prst. Morat ćemo da imamo kod doktora, ali da mu ne pokazujemo klip, možda ti bude rekao tačno kako si šta povredio. Neću moći više voziti. Gas. Kočnica. O kočnici. Brat vozi automatika. Čuli ste, 30.000 lajkova. I snimamo, odnosno mi ćemo to da snimamo, ali objavit ćemo kad bude 30.000 lajkova na ovom videu. Da nije puno 30.000 lajkova. Ne možeš ti sad imati 30.000 lajkova, ti si propao. 25.000 jer sam propao, jer nisam aktivan. 25.000 lajkova i Čang uradi neki trik. Nadam se da će moći s ovim baglim nogama, mislim da neće, nadam se da me nije čuo. Naučit ću. Mi se vidimo uskoro sa novim videom, vi budite dobri, naporno trenirajte. Što mi za njih kažeš? Je li bilo ovo zabavno? Lajkajte video, komentarište obavezno, gledaj u mene kamerma. Smetelj! I još jedan gol za... Ništa.